Poslanica Rimljanima, 12. glava. Opomene i savjeti. Molim vas toga, braću, miloste Božje radi, da svoja telesa prinesete kao živu, svetu, Bogu ugodnu žrtvu, da to bude vaša umna služba Bogu. I ne upodobljavajte se ovom svetu, nego se preobražavajte obnavljanjem svoga uma, da biste mogli da razaberete šta je volja Božija, šta je dobro i ugodno i savršeno. Na osnovu blagodati koja mi je dana, kažem svakom koji je među vama, da ne misli o sebi više no što valja misliti, nego neka vam misli budu usmerene na razborito razmišljanje prema meri vere koju je Bog svakom dodelio. Jer kao što u jednom telu imamo mnogo udova, a svi udovi nemaju isti posao, tako smo i mi mnogi jedno telo u Hristu, a kao pojedinci smo jedan drugom udovi. A po blagodati koja nam je dana, imamo različite darove. Ako je proroštvo, neka se slaže s verom. Ako je dar služenja, neka bude u služenju. Ako je ko učitelj, neka radi na upoučavanju. Ko ima dar utehe, neka teši. Ko daje, neka daje prosto. Ko upravlja, neka bude revnostan. Ko pokazuje milosrđe, neka ga čini s radošću. Ljubav neka vam bude nelicemerna. Gnušajte se zla, držite se dobra. Volite jedan drugog u bratskoj ljubavi, u uvažavanju svako neka stavlja drugog ispred sebe i ne budite nemarni u revnosti, budite vrli u duhu i služite Gospodu, radujte se u nadi, trpite u nevolji, istrajte u molitvi, učestvujte u potrebama svetih, gostoprimstvo upražnjavajte. Blagosiljajte one koji vas gone, blagosiljajte, a ne kunite. Radujte se s onima koji se raduju i plačite s onima koji plaču. Među sobom budite jednomišljenici. Ne smjerajte visoke stvari, nego dajte da vas povede ono što je ponizno. Sami sebe ne smatrajte mudrima. Nikome ne uzvraćajte zlo za zlo, neka vam misli budu usmerene na dobro pred svim ljudima. Ako je mogućno, koliko od vas zavisi, živite u miru sa svim ljudima. Ne svetite se sami, dragi moji, nego dajte mesta gnevu Božijem. Jer je napisano, moja je osveta, ja ću uzvratiti, govori Gospod. Nego, ako je tvoj neprijatelj gladan, nahrani ga. Ako je žedan, napoj ga. Jer, ako to činiš, glava će mu goreti od srama. Ne daj da te zlo pobedi, nego ti pobedi zlo dobrim.